Poštovani pratioci Facebook stranice Srpskog pokreta Dveri, pomaže Bog svima i dobar dan svima ovde iz Gornjomilanovačkog sela Teočin, gde smo došli u posetu domaćim poljoprivrednim proizvođačima koji imaju jedan ogroman problem. Naime, ove godine je bila jedna od najrodnijih godina kada je u pitanju proizvodnja domaćeg krompira, ali upravo ta rodna godina je usledila sa jednom takvom posledicom da vi danas ne možete taj krompir da prodate, čak ni po uvredljivoj ceni od 10 dinara po kilogramu. I danas ovde, evo u jednom samo od mnogobrojnih magacina u ovom i drugim okolnim selima, se nalazi više od 1.000.000 kilograma neprodatog domaćeg krompira. Danas sam ovde ne kao političar, već kao njihov zemljak, da ukažemo javnosti na ovaj problem, da probamo da zainteresujemo državu da se reši njihov problem, da država otkupi sav preostao domaći krompir koji još uvek nije prodat i da to bude prosto prilika da evo danas ovde sa lica mesta čujemo od ljudi koji ovde čuvaju svoj krompir koji još uvek nije neprodat, koji su to sve problemi sa kojima se oni suočavaju. Danas sam ovde zajedno sa potpredsednikom Srpskog pokreta Dveri, gospodinom Milovanom Jakovljevićem, inače našim predsednikom Stručnog saveta za poljoprivredu i jednim velikim poljoprivrednim proizvođačem u Ivanjičkom kraju, sa pukovnikom Nebojšom Stankovićem, predsednikom opštinske organizacije Dveri u Gornjem Milanovcu. I hvala svim ovim ljudima koji su se odazvali pozivu da se vidimo i koji su nas ostalom i pozvali da ispričamo javnost, istinu o svemu onome što se dešava u ovim gornjomilanovačkim selima. Ostalom, iza nas vidite ogromne količine neprodatog domaćeg krompira. Radi se o velikom broju hala i najrazličitijih magacina u kome je praktično 1.000.000 kilograma krompira još uvek neprodato i to je jedan ogroman problem za sve ove ljude ovde, o čemu će vam sigurno oni više i bolje reći, jer ne samo da imaju dugove iz prethodne poljoprivredne sezone koji nisu uspeli da vrate jer nisu prodali svoje proizvode, a treba da uđu i u novu poljoprivrednu sezonu. I to je nešto što je evo prilika da danas uputimo jedan apel kompletnoj javnosti, medijima, državi, vrhu države, nadležnom ministarstvu, da ovim ljudima jednostavno mora hitno da se pomogne, posebno u doba ove pandemije kada propada i domaća privreda i posebno domaća poljoprivreda, a kada je srpski seljak, kao što vidimo, praktično zaboravljen od svoje države. Nadamo se da će ovaj apel imati ko da čuje i da će biti i naći se rešenje da sav ovaj neprodati krompir bude otkupljen. Evo, jedan od naših sagovornika danas je i Radojko, koga pitam, vi ste jedan od mnogobrojnih seljaka koji ovde čuva svoje neprodate količine. Prosto, kakav je vaš komentar, kako vi jednostavno ocenjujete ovu situaciju? Ocenjujem vam loša situacija, znači za krompir. Nisam kila prodao krompira, a proizveo sam ja i brat 10 vagona krompira. Nažalost, uvozi se krompir iz drugih država, a naš krompir propada. Znači, mi ne možemo, nismo u stanju više da posejemo krompire sledeću godinu, jer dugujemo i za preparate apotekama koje moramo da isplatimo u roku, što smo rekli, a ovo stoji sve, znači nije... Vi ste mi, dok smo se upoznavali i pomenuli da ovo nije jedini problem s kojim se srpski seljak suočava. I sa mlekom, proizvodom mleka, imam 8 krava, znači predajem mleko, 28 dinara plaćaju mleko, subvencije nisu isplaćene. Dakle, imate neisplaćene subvencije države od prošle godine? Jeste, za subvencije za krave, premiju za mleko. Također ste mi pominjali da je vas je pogodila i ova najnovija mera sa smanjenjem subvencija i povećanjem cene goriva. Jest. I to, znači, smanjene su subvencije za 1200 dinara po hektaru, a gorivo je otišlo nekih 10 dinara po litru. Šta vi jednostavno tražite, odnosno šta vi očekujete i šta bi za vas bilo rešenje ovog problema? Rešenje bi bilo kad bi država mogla da otkupi ovo što smo proizveli po nekoj ceni kojoj skladno je da ne bi bacili, da bi mogli da bar kupimo veštačko đubrivo i da zasejemo sledeće godine, za ovu godinu zasejemo kulture koje smo namenili. A koliko je ostalo vremena pre nego što ćete budete morali da bacite krompir? Pa u roku za mesec dana, ako ne ode krompir, znači to baca se sve. U roku 20 do mesec dana, znači on će proklija, nema od toga ništa. Nema više sredstava da se taj krompir čuva, da se zaštiti, da ne klija i to.
Kako je uopšte moguće da u tako rodnoj godini, kada smo imali tolike prinose i kada u ostalom ima i toliko državnih institucija koje koriste krompir za pravljanje hrane, bilo da su bolnice, škole, vrtići, vojska, policija, tolike menze, zar je moguće da država ne može da nađe rešenje da otkupi krompir od domaćih poljoprivrednih proizvođača, već da dozvoli uvoz iz Albanije? Pitao bi predsednika našeg grada. Kako je to dozvoljeno da naši ljudi bace svoje proizvode, a da iz drugih država dolaze u našu državu. Znači, ako može to da se nekako realizuje, da se to, ako ne bude to, onda niko neće ni sejati krompir, neće ništa ni raditi, neće niko ni proizvoditi, svi će otići negde, tražit će nešto što bude bolje, moglo se radi. Ja prvo kao mlađi čovek koji sam ostao tu, i sin, i sinovac, i brat, mi nemamo perspektivu na ovakome nikakvu u našem selu ovdje. Pomenuli ste u našem razgovoru da ste vi glasač vladajuće stranke i da zato imate i posebne očekivanja od njih, ali da ste razočarani. Jesam, glasao sam i član sam stranke, ali ako ovo ne urade, razočarao sam se za sve. Evo, tu su i drugi, da kažem, domaći poljoprivredni proizvođači i ovdašnji seljaci. Upoznao sam većinu njih i tu su i ljudi koji moraju da rade i druge poslove, da odlaze daleko od ovih prelepih ravnogorskih krajeva i gornjomilanovačkih sela za Beograd, za Novi Sad, za inostranstvo, da rade neke druge poslove da bi probali da nekako prežive, jer očito od poljoprivrede ne mogu, jer iako imaju ozbiljne uslove za bavljanje poljoprivredom, pa evo, ja bih želeo i nekoga od vas ko želi, bez bilo kakve obaveze, da se nadoveže na ovo što je Radojko rekao. Nastavi rupu i majdan, deće mi imamo samo ekipu, da ne bi plaćali kaznu posle inspekciji i ostalo, da ga ja napredno ba ne kaži. Dođi reci ova. Da, evo, pa naravno, pozivamo vas da kažete. Evo li vas snimanja i to. Čuli smo jedan od komentara s kojim su se i ovi ljudi ovdje suočavali kada odu da prodaju krompir negde u našim varošicama, gradovima i opštinama, imaju problem sa komunalnim i drugim inspekcijama koje naplaćuju ogromne kazne ako bilo gde na ulici prodajete domaći krompir, što je prosto neverovatno i ne vidim zašto bi bio problem da naši poljoprivredni proizvođači mogu našim građanima da prodaju krompir koji je ostao neprodati, bar da izvuku ono što su uložili u prošloj sezoni. Ali evo, bolje da govore oni nego ja, pa izvolite, Srećko, šta vi kažete? Evo, ja ću pridržati, ne morate. Dobar dan, želeo bih da pozdravim moje teočince i ove ljude što su došli da nas podrže u ovom teškom trenutku, da nađemo izlaz iz ove situacije. Ovo ništa nije politički, samo da se ovo čuje što dalje, jer tolika je nebriga za selo da to nije normalno. Znači, mi ćemo sav krompir da bacimo, ljudi duguju za džakove, preparate, za hemiju, za kredite su ljudi uzeli privatnih banaka, nemaju čega da vrate, nebriga je za selo totalna. Želeo bih još par reći da kažem da ako se ništa ne preduzme, sad će se krompir baciti i sve će biti uzalud i rad, zarade nema nikakve, džabe smo radili, krompir će se baci, ja više ne znam ni od čega da živim, troje dece imam, školujem. Navodno su i dečji dodatak mi ukinuli, kao i to sam čuo da više mladim porodicama ukidaju dodatke, uvode limite neke, tako da teška je situacija što se tiče nas seljaka. Ako država ništa ne preduzme, mi smo u lošoj situaciji. Još ako budemo morali da bacamo ovaj krompir, mi ćemo morati da plaćamo i kopanje i tu inspekciju da dođu inspektori, sve ćemo morati da platimo i na kraju ni dinara zarade neće biti. Kako vi vidite rješenje konkretno ovog problema? Koji bi najbolji način bio da što se kaže, izađete iz ove nesrećne situacije? Pa jedino, ja bi najviše voleo ako bi država izašla u susret da nas finansijski pomogu, da nam nekih 7-8 dinara izađu u susret ako bude bacanje krompira. Jer ovo je sad stvar da preživimo samo, jer ne možemo više da izdržimo. Znači, svaki dan para treba za život, plus treba da sezona kreće poljoprivrede, treba da se kupuje đubrivo, gorivo, preparati, hemija.
odakle mi nemamo više sredstava. Znači, neka država se malo pozabavi sa našim seljacima, inače smo u totalnoj propasti. Tako da, ne znam šta će biti. Ono što mi se čini da je možda ponajveći problem s kojim se danas suočavamo jeste što je država izgleda više usmerena na podršku stranim kompanijama koje dolaze u Srbiju, a negde su zanemareni domaći privrednici i poljoprivrednici. Šta su još problemi sa kojima se suočava, evo, savremeno srpsko selo uopšte i konkretno ovde kod vas u Gornjomilanovačkim selima? Pa, država najjako uvozi krompir iz zapadnih zemalja, a naš krompir stoji i ne prodaje se, da kad bi se zaustavila uvoz, kad bi se zaustavio krompira, naš bi krompir možda otišao. Sad 13 dinara je neko koštanje krompira, a zaradu ne imamo niku. To je vaša proizvodna cena? Da, da, da. Nekih 20 dinara kad bi bio na ovom rodu, mislim, dobro bi prošli, ali pošto on ide već ispod 10 dinara i slabo se prodaje. To ide sve malo po malo. A klica kreće, praška nemamo, mi ne možemo da sprečimo klicu, vegetacija je takva da klica kreće iz dana u dan, sad će sve topli dani da budu, tako da je stvarno loša situacija. Toliko, neka kaže još neko nešto ako hoće. Hvala vam zaista svima koji ste govorili i skrenuli pažnju javnosti na ovaj problem. Ja naravno želim na kraju da zamolim i gospodina Milovana Jakovljevića, potpredsednika Dveri i predsednika našeg stručnog saveta za poljoprivredu, da kaže koju reč. Upravo je danas bio u poseti velikim supermarketima i moći će da vam ispriča priču koja je zapravo cena uvoznog krompira u Srbiji u velikim supermarketima, a koliko je cena ovog neprodatog krompira koji zapravo ne može danas da se proda ni ispod proizvodne cene. Čuli ste da je ona 13 dinara, ne može više da se proda ni po 10 dinara, a vidjet ćete sada i čuti kako izgleda strani uvozni krompir i koja je njegova cena u našim velikim supermarketima. Pa evo, Milovane, zamolit ću te za kraj ovog našeg priloga da daš svoj stručan komentar. Hvala, predsjedniče, ljudi ste živi i zdravi. Evo, ja na putu do Milanovca i ovdje do ovog vašeg sela Teočin, ja dolazim iz Ivanjice, isto kraja koji se bavi krompirima i malinama. Svratio sam u jedan mega market koji drže stranci i kupio sam nepun kilogram ovog krompira po 54 dinara i 99 para. Ovo je belgijski krompir koji se uvozi u Srbiju, a ovo je ovaj rudnički vaš odavde, čačanski, kako već, gornjomilanovački i tako dalje. Neke bitne razlike u ovom krompiru nema, osim u ceni, a verovatno i u kvalitetu. Deklaracija za ovaj krompir podrazumeva da piše crveni krompir opran rinfuz i cena 54 dinara 99 para po kilogramu. A ovaj vaš ovde je 10 dinara, jeli, i ne može ni po 10 da se proda. Zašto je ovolika razlika? Pa zato što belgijski farmer ima 10, 11 ili 12 evrocenti u zavisnosti od godine proizvodnje po kilogramu za krompir, a naš nema. Cena ovog krompira u Belgiji i Holandiji je od 4 do 6 evrocenti. Naši uvoznici odu gore, uvezu i sa svim zavisnim troškovima ovaj krompir ovde košta desetak dinara. Zato naš krompir nije konkurent. Marketički obrađen krompir u megamarketima i ovako lepo opran je rađe kupovan od naših kupaca nego ovaj naš. Država bi trebala da promeni politiku prema srpskom seljaku i srpskom agraru i niste samo vi u problemu. U problemu su proizvođači tovnih junadi, proizvođači mleka, mesa, posebno svinjskog mesa. U svakoj oblasti društva država mora da zaštiti domaću proizvodnju od nekontrolisanog uvoza. Imamo mehanizme, ne samo subvencije koje bi dobijali po hektaru ili po kilogramu proizvedeno, već bi imali razne druge mehanizme. Mi imamo međunarodne obaveze i sporazume i oni nas upravo sa jedne strane ugrožavaju, a u okviru tih sporazuma postoje mesta
i tačke, članovi tog sporazuma, kao što je sporazum o stabilizaciji i pridruživanju, kao što su članovi 32, 33, 40, 41, 45, koji govore taksativno da imamo pravo da uvedemo prelevmane, vancarinske mere i da štitimo domaćeg proizvođača. Onaj političar koji kaže da nemamo pravo da uvedemo vancarinsku meru prelevman na carini, taj greši. Ja bih voleo da u javnoj debati sa mnom dođe u sučeljavanje da to razmotrimo. Vlada svesno prenebregava tu činjenicu da imamo pravo da zaštitimo domaću proizvodnju. Zašto recimo naš uvoznik krompira na carini ne plati tih 10 ili 11 centi? Time bi se punio budžet, time bi gradili vrtiće, škole, puteve, bolnice, železnice i tako dalje. Time bi socijalno ugroženi ljudi dobili neke prinadležnosti. Ne, oni su liberalizovali taj uvoz da bi se dodvorili strancima. A zašto? Zato što od stranaca, ja osnovano sumnjam, dobijaju određene prinadležnosti, benefite, raznorazni. I time ugrožavaju domaću proizvodnju. Sjetite se, proizvodnje mleka, evo da s time završava. Kada je Ruska federacija ukinula uvoz evropskog mleka po sistemu reciprociteta sa Evropskom unijom, ogromne količine mleka su se pojavile u Evropi kao višak. Šta su evropski farmeri uradili? Dehidrirali su mleko, pretvorili ga u mleko u prahu i neko se setio iz Srbije da enormne količine mleka u prahu uveze. I kad je taj koji je trebao da uveze, uvezao, onda se naša vlada setila i rekla stop, ne može više. Uvodimo vancarinske mere prelevmane koje je uvezao. A uvezao je prijatelj režima. Da se ne bi setio još neko da uveze pa da mu pravi konkurenciju samim tim uvozom. Šta je se desilo? Taj neko koji je uvezao po bagatelnim cenama, hidrirao je to mleko, ponudio ga na tržištu po dumping ceni, to je subvencionisano. Jer je gore u Poljskoj, Belgiji, Nemačkoj, Francuskoj kupovao to mleko ne za pola, nego za 20% od vrednosti. I kad je ovdje ga hidrirao, ponudio tržištu, i to pod znakom pitanja kakvo mleko, jer naša referentna laboratorija u Batajnici ne radi svoj posao. Mi ovdje na časnu reč uvozimo robu i našu decu hranimo time. Da li je to zdravstveno ispravno, to tek ne znamo. Ali ono što znamo, da to mleko je daleko jeftinije, jer je uvezeno po subvencionisanoj i dumping ceni od domaćeg kvalitetnog. I zašto naš farmer ne može da proda mleko po 30, 40 ili 50 dinara, nego mora da ga daje u bescenje i tako dalje. Znači, postoji mehanizam, ali to neko svesno neće da uradi, jer mu je u interesu da srpski seljak mota kablove za 200-300 evra, a ne da bude domaćin na svom domaćinstvu za 1000-1500 evra i da bude ponosan građanin ove prelepe zemlje. Hvala. Želim da se zahvalim svima vama što ste nas pozvali i što ste nam omogućili da javnosti predstavimo ovaj vaš problem. I moj apel na kraju ide prema državi i vrhu aktuelne vlasti. Ovo nije stranačko pitanje, ovdje je nevažna naša podela na vlast, opoziciju. Uostalom, većina proizvođača koji imaju ove probleme su glasači vlasti ili članovi vladajućih stranaka. Ovo je jednostavno problem domaćeg poljoprivrednog proizvođača koji mora da se reši. Ostalo je veoma malo vremena da ovaj sav krompir ne propadne. Evo, samo u ovih nekoliko magacina, u ovih nekoliko sela ovdje u Gornjomilanovačkoj opštini se radi o 1.000.000 kilograma neprodatog domaćeg krompira. Ne samo da su svi ovi ljudi u dugovima za prošlu poljoprivrednu sezonu i ne samo da ne mogu i nemaju šta da ulože u sljedeću, već su na neki način ozbiljno ugrožene i njihove porodice i kompletna njihova egzistencija. Ovo nije jedini slučaj u Srbiji, ovakav problem imaju drugi proizvođači krompira širom Srbije i nažalost nije problem samo u oblasti proizvodnje krompira, već i u brojnim drugim oblastima gdje uvoznički lobi uništava konkurencijom domaćeg proizvođača i gdje domaća roba propada. Ovo je jedan ljudski, bratski, hrišćanski, kakav god hoćete i razumite, apel našoj vlasti da se otkupe ove količine preostalog neprodatog domaćeg krompira iz svih ovih sela ovdje i da ovi ljudi mogu jednostavno, nažalost, samo da prežive, a daj Bože i da mogu da nastave da se bave normalnom poljoprivrednom proizvodnjom. Ostalo, mi smo zato i pokrenuli onu kampanju Kupujmo domaće, budimo solidarni i tražili od države da u vreme pandemije sve javne nabavke i svi tenderi
koje država raspisuje moraju da kupuju i nabavljaju isključivo robu domaće proizvodnje. Takođe smo i predložili te robne vaučere, da država izdaje vaučere preko kojih će socijalno ugrožene kategorije stanovništva moći da kupuju raznu prehrambenu, industrijsku i drugu robu, ali opet isključivo kod domaćih proizvođača, i da to bude jedna vrsta podrške domaćoj privredi i poljoprivredi u ovom teškom i složenom vremenu. Nismo očekivali ovu mogućnost da će u jednoj rodnoj godini srpski seljak imati problem da proizvede, odnosno da proda ono što je proizveo, ali evo došli smo i u tu situaciju, smanjuju se subvencije za domaće poljoprivredne proizvođače, cena goriva i dalje raste, nema garantovanog otkupa, nema garantovanih otkupnih cena, jednom reču srpski seljak se osjeća kao da je njegova sopstvena država postala njegov neprijatelj, i to nije normalno i to mora hitno da se menja. Evo, mi smo danas ovde da bismo uputili jedan apel javnosti, ovo je poziv medijima da prenesu istinu onome kakav problem ovi ljudi imaju, ovo je poziv, dakle, vrhu vlasti da se ovaj problem hitno rešava, ovo je apel Ministarstvu poljoprivrede da nađe rešenje, a rešenja sigurno ima. Ako se država već hvali nekim pozitivnim rezultatima u finansijskoj oblasti, onda šta je problem za državu Srbiju da otkupi ove neprodate količine krompira iz ovdašnjih gornjomilanovačkih sela? Ja se nadam da će ovaj današnji apel koji ste mogli čuti dopreti do onih koji se pitaju i odlučuju u državi, i mi nećemo prestati da ih podsjećamo i apelujemo dok se ovaj problem ne reši. Hvala vam još jednom svima što ste nas dočekali i što ste učestvovali u ovom razgovoru, i nadam se da će mediji koji sve ovo čuju imati želju da ovo prenesu i da tako izvršimo zajednički jedan veliki pritisak da se ovaj problem reši. Hvala svima još jednom.